Zdravo dragi moji, dobrodošli na kanal. U današnjem videu želim da vam predstavim jedno tradicionalno starinsko mađarsko jelo koje se i dan danas priprema, a prepoznatljivo je po tome što je izuzetno jednostavno, jeftino, veoma hranljivo i neverovatno ukusno, tako da ćete svaki tanjir pamtiti i sigurno spremati često. Svaka porodica i svaki kraj imaju neki svoj specifičan recept, a ja ću vam prikazati moj. Vidjeli ste na samom početku, iseckala sam jednu glavicu crvenog luka, može to naravno biti i crni luk, ja sad trenutno imam ovaj pa ćemo iskoristiti njega, može slobodno biti malo veća glavica. Zatim jedna šargarepa ili dve ovako manje kao što sam ja imala, iseckajte je na neke malo krupnije slobodno kolotove i iskoristit ćemo jedan krompir, ovaj krompir je malo veći, a slobodno ga iseckajte na malo krupnije komade također. Ukoliko imate kod kuće neki komad dimljenog mesa, bilo kakvog, bilo bi zaista fantastično da ga dodate. Ja sam vrlo radosna što sada baš imam u frižideru dimljenu šunku, ovako rezanu na listiće, koju uvek kupujem na pijaci i baš je iz Mađarske, jako je ukusna. Ovo je inače šunka u rinfuzi, ali je toliko fina, obožavam da je jedem ovako iza meze, a fantastično je u jelima poput ovih, tako da ukoliko imate nešto tako slično kod kuće, obavezno iskoristite, neće vam biti potrebno mnogo, stvarno malo, evo kao što vidite, iseckajte na veoma sitne komade, a doprineće izuzetno lepom ukusu i mirisu ovog jela. Po ovom je mađarska kuhinja zaista i specifična i zbog toga su svi ukusi vrlo nezaboravni. Pripremila sam jednu šerpu koja je 4,5 litre zapremina, pa ću sipati vrlo malo ulja, oko 3 supene kašike bit će sasvim dosta. Kada se ulje zagrejalo, stavljam ove komadiće dimljene šunke. Možete koristiti, kao što sam rekla, šta god imate, parče slanine, rebra, suvi vrat. Bitno je samo da pusti malo dima i masnoće. Ja ću sada kratko da propržim, tek toliko da pusti taj fini miris. Otprilike ne treba da pržite duže od 1 minuta da vam se slučajno ne bi prepeklo. Dovoljno je samo da pusti tako lepu aromu i miris. Kada se lepo propržilo sa jedne i sa druge strane, nakon manje od minutu, ja ću ovo meso da izvadim sa strane i sačuvat ćemo ga. U ovu sada tako aromatičnu masnoću dodajem seckani crveni luk ili crni koji god imate, pa ću nakratko da ga propržim. Odnosno, dincat ću ga sve dok ne postane staklast i dok blago lepo ne omekšam. Dok se luk dinsta, u njega možete dodati jednu kašičicu soli pa sve zajedno promešati, tek toliko da luk poprimi fine ukuse, pa sada čekamo da blago omekša. Kada je luk omekšao, možemo dodati komadiće šargarepe, pa sve zajedno kratko propržiti. Nakon otprilike 1 minutu dodat ću i seckani krompir. Također ćemo nastaviti sve zajedno da lepo propržimo, da poprimi fine ukuse sada i krompir. Ukoliko imate kod kuće, a kao što znate, ja sveže povrće uvijek kupujem na pijaci i pripremim ga, iseckam ga i tako ga zamrznem. Tako je bio slučaj i sa ovim celerom. Obično kada kupim celer, stabljiku također sačuvam, iseckam je na veoma sitno i zamrznem kako bih mogla da je iskoristim. Tako da nakon krompira ja ubacujem i malo svežeg celera, odnosno stabljiku koja je sitno seckana. Celer daje jednu posebnu notu čorbi, neće preuzeti ukus, ali će ga divno zaokružiti. Sad ću kratko da propržim, da povrće pusti miris
pa ću nastaviti dalje. Sipam malo vode, otprilike možda nekih 50-60 ml, tek toliko da mi krompir slučajno ne bi zagoreo. Kako sam i u samom opisu videa spomenula da pripremamo kaposta leveš. Kaposta je na mađarskom kupus i mi pripremamo fantastičnu čorbu od kupusa, moju omiljenu, a nadam se da će postati i vaša. Kao što ste vidjeli, 1 kg svežeg kupusa iseckala sam na krupne komade. Kupus sam sekla krupnije da se ne raskuva skroz i da čorba može imati lepu teksturu. Sve se lepo zajedno propržilo i sada na red dolazi jedna mala kašičica slatke mlevene crvene paprike. Ja ću je sasvim kratko propržiti, možda nekakvih par sekundi, samo tek toliko da ne zagori i da paprika pusti boju i onaj njen fini miris. U ovom trenutku ste mogli da isključite malo vašu ringlu, odnosno da je smanjite, da vam slučajno paprika ne zagori. Kada je pustila lepu aromu i miris i kada je ovo jelo sada dobilo tako finu boju, možete unutra dodati pripremljen kupus. Temperatura moje ringle je na nešto iznad srednje i prelivam sve sa 1 litar i 800 ml vode. Toliko je meni ukupno bilo potrebno. U ovom trenutku možete malo i začiniti. Ja dodajem 1 kašiku vegete, odnosno suvog začina. Dodat ću malo bibera sa belim lukom i ove moje mešavine ljute paprike, s obzirom da je u pitanju mađarska kuhinja, a ja sam stvarno neko ko obožava ljuta jela. Ja ću je dodati, a vi dodajte neke svoje začine po vašem ukusu. Samo pazite, s obzirom da ukoliko može koristite neko dimljeno meso koje je dosta slano, vodite računa da ovaj ručak ne presolite pa da bude suviše slan. Sve zajedno lepo promešajte i sačekajte da blago počne da vri. Kada počne da vri, možete da poklopite i sačekate da se sve lepo skuva. Kako bi ovo jelo bilo poprilično zasitno, ja ću pred sam kraj kuvanja, dakle kada povrće, kupus i krompir lepo omekšaju, dodati i 4 male dimljene viršle koje inače obožavam i ovako da jedem, a u ovom jelu će biti stvarno posebne, a jelo će biti izuzetno i jeftino, da kažem. Iseckala sam na komadiće i otprilike nakon nekakvih 40 minuta povrće je lepo omekšalo i sad pred sam kraj kuvanja možete dodati i dimljene viršle. Ovako sečene na kolutove, s obzirom da njima ne treba dugo, možda nekih 5 do 10 minuta, sasvim je dovoljno. Sačekat ćemo da lepo puste ukus i da se sve fino poveže. A dok se to ne desi, pripremit ćemo i zaprašku bez prženja. Nešto što je zaista karakteristično također za mađarsku kuhinju. Tako da u jednoj činici ja ću pomešati 4 kašike kisele pavlake. Prvo ću kiselu pavlaku ovako dobro da izmešam sa mutilicom, pa ću unutra dodati i 1 kašiku brašna. Pa ću sve lepo da izmešam zajedno da nema grudvica. Jako je važno da dobro umešate i da vam bude ovako glatka, meka, fina ova smesa. Kada je dodate u čorbu, da slučajno nema grudvica od brašna. Ovo će čorbi dati zaista poseban ukus i mislim da će vam se ovaj način dopasti. Voljela bih mnogo da mi pišete da li pripremate nešto ovako slično. Nakon 10 minuta, kada su viršle isplivale na površinu, znači da su gotove i mi možemo pristupiti samom kraju pripreme ovog našeg finog ručka. Sada ćemo dodati pripremljenu smesu od kisele pavlake, ali i u ovom trenutku je važno da postepeno dodate malo vrele čorbe. Ja ću dodati oko 3 kutlače. Ovo je važno da bi se izjednačila temperatura. Lepo sve zajedno umešajte, pa onda dodajte unutra u ovu finu čorbu. Sada ću sve zajedno još malo da kuvam, može temperatura biti nešto iznad srednje, sad ne mora biti mnogo jaka. Kuvamo i čekamo da se čorba lepo zgusne, možda nekih 2-3 minuta, bit će sasvim dovoljno i već tako sve jako lepo i fino miriše.
Za sam kraj, ova čorba ne bi bila savršena da ne dodamo mirođiju. Ukoliko imate svežu, odlično, ali super je ako imate ovako suvi začin. Ja ću dodati, kao što vidite, malo više. Vi dodajte po vašem ukusu onako kako vi volite, ali mislim da sa mirođijom u ovom trenutku ne možete da preterate, jer će čorbi dati zaista fantastičan ukus. I za sam kraj, po želji, ukoliko volite, a karakteristično je baš za ovu čorbu, jeste da dodate malo alkoholnog sirćeta. Ja ću dodati 2 pune supene kašike, ako je ovo vama puno, vi možete slobodno i manje. Sve ćemo zajedno da promešamo. Sirće dodajem zato što će čorba dobiti prelep i stvarno osvežavajući ukus i ovo je isto karakteristično i posebno za mađarsku kuhinju. Kada je sve gotovo, ja vraćam ovo dimljeno meso koje smo lepo propržili unutra i čorba će sada dobiti zaokružen, fantastičan, lep i miris i ukus i mislim da ćete sa ovim receptom biti oduševljeni. U ovom trenutku slobodno možete da isključite vašu ringlu, da sve promešate i sačekate može nekih minut, 2 da ovako lepo sve se sada zajedno sjedini. Svi ovi lepi mirisi i ukusi, ja sam jedva čekala da sipam na jedan tanjir i da uživam, a nadam se da ćete i vi. I mi smo na samom kraju. Nakon tačno 1 sat, ne treba vam sigurno više, naša čorba, kaposta leveška, moja, pa mogu slobodno reći, jedna od omiljenih čorba. U letnjem periodu pravim sa ovako svežim kupusem, a u zimskom možete koristiti kiseli kupus, također fantastična, preukusna. Preostaje nam još da serviramo ovu našu jednostavnu, staru, domaću čorbu koju možete jesti i kao glavno jelo, zato što je prilično zasitna, izuzetno kremasta i, kao što sam već rekla, puna ukusa. Ukoliko volite domaću kuhinju i jela na kašiku, mislim da će vam se ovaj recept stvarno dopasti. Ja sam se potrudila da vam sve detaljno objasnim. Vi ne morate pripremati sa viršlama, možete koristiti i neko, recimo, meso unutra, možete koristiti šta god imate kod kuće. Vrlo je praktična, jednostavna i mislim da su ovi sastojci svima dostupni. A vi mi pišite koje je vaše omiljeno starinsko jelo, koje vas podsjeća recimo na vašu baku, kao mene ova čorba. Kako vam se ovaj recept dopao? Da li ste imali priliku da probate nešto slično? Da li biste unutra dodali nešto ili oduzeli? Hvala vam mnogo na gledanju i ljubim vas sve puno!